Ona je učesnica serijala Zvezde Granda, ušla je u finale, jeste da je 16. bila, ali dobro, pričat ćemo o svemu tome kako to izgleda. Bitno je ući stvarno, zapravo pre svega i u ovu emisiju, da takmičiti se i biti na sceni sa svim tim zaista eminentnim imenima naše muzike. Po prvi put kod mene u Grand magazinu Milica Atanacković. Dobar dan i dobrodošla, Milice. Bravo, bolje da te našla. Kako si, Milice? Pa danas, evo, dobro. Danas hvala dobro, Bog. Juče malo loše. Da. Jel tako? Da. Kaži mi, evo, kada komentarišemo Zvezde Granda i finale, malo smo ti ja pre početka emisije i pričala, ti si rekla, jao, 16. mesto. Šta za tebe to predstavlja? Je to neki bio poraz? U tom momentu mogu slobodno da kažem da jeste. Nakon celog truda i svega što sam proživjela tada, mislim, moji najbliži znaju sve. Verujem i drugi takmičari da su to isto proživljavali. Misliš na stres? Na sve, to, naravno, da. Na trud, na stres, na krv, na znoj, na finansijski. Mm-hmm. Prosto nisam očekivala to, ali sada kad pogledam koliko sam se tada nervirala, to mi je sad smešno, jer smatram da to nema nikakve veze sa daljim uspehom. Mm-hmm. Jer neki su ljudi postigli ozbiljan uspeh koji nisu ni ušli u finale. Tako da... Ja smatraš da je nepravedno to bilo prema tebi? Pa ne. Ne mogu sada smatram tako. Aj si tad mislila da je nepravda? Pa, mislila sam ja da je nepravda mnogo stvari koje su se dešavale ne samo prema meni, nego prema bilo kome u takmičenju. Mislim, ne možemo mi da utičemo na glasove, prosto. To je tako. Naša zemlja najslabije glasa i to je činjenica. Mm-hmm. Tako da sam se s tim pomirila i to sad stvarno meni više nije važno. U tom momentu mi jeste bilo. Bila to, sam besna i mnogi su mi zamerali. Stali su mi poruke tokom prenosa, pošto je uživo išao prenos. Daj, nasmej se malo, ja sam ono bila... Ljudi, kako da se nasmejem, hoću da puknem od besa, bukvalno. Ali sada sam potpuno ravnodušna. Pa dobro, vreme svoje učini. Jeste, to naravno, da. Jel bi sad nešto drugačije uradila? Pa možda da, par stvari. Koji? Par nekih, pa prvo možda neke odevne kombinacije drugačije, pa onda i par nekih pesama drugačijih. I imala sam par nekih kikseva na koje sam mogla da utičem, ali u datom momentu nisam. I eto, to je jedino što bih mogla promeniti. Smatram da bih mogla sada kad bih se našla u situaciji i opet iskustvo i sve. Čiji komentar te najviše povredio? Tokom takmičenja. Od žirija? Pa ja ne mogu da se setim konkretno ni jednog komentara. Bilo je jednom da je Jelena prokomentarisala da sam ja ništa i to su svi, kako ovo, kako ono, ja to stvarno uzimam k srcu, znam da je to show program i da to mora, tako. I ja Jelenu stvarno poštujem, od kako sam bila u takmičenju, ona je veoma inteligentna osoba, nema tu šta. I prosto to nisam uzela za zlo. Uh-huh. Tako da meni najbitnije je bilo da ja prođem, da ja ostavim dobar utisak, da moji ljudi koji me prate su zadovoljni, da je mentor zadovoljan, to sam sve ispunila i... To je meni bilo najbitnije. Sad kad si pomenula mentora, imala si apsolutno, imaš i dalje njegovu podršku. Da. Da, jesam, zaista. Imali smo svi. Đorđe je neko ko se daje 101% u svemu. Mm-hmm. Sa svima. Nema niko da je bitniji ili manje bitan. Stvarno se mnogo daje i dalje imam podršku i radim sada sa njim, sa kandidatima. Pomažem mu dosta, trudim znači, se. I da li si ti onda njegova sekretarica? Pa tako nekako. Asistent dođem, tako me zovu, što se kaže. Pomažemo stvarno. Bilo je na početku dosta kandidata i on to sam ne može, ipak on ima dosta obaveza. I onda sam ja tu da pripomognem, da uskočim, da pozovem, da organizujem, da dogovorim. Tako da, eto, družimo se. Družite se i podržava se. Da. Ali, znači, a zašto baš ti? Kako se, to znači da si privatno družite, šta se tu dešava? Pa, on je meni bio tu za dosta situacija u životu. Prosto, i imala sam situacija kada sam ga pozvala da mu se izjadam za neke stvari. Prosto, on je svima nama dobar. Mm-hmm. Ima par tako nekih ljudi koji su Jovan Papa, Adišoš, Darinos, koji je bio u finalu sa mnom. Oni su tako tu najbliži. S nama, s njim. Zato je on odlučio, očigledno, mislim, ja sam tu ostala s njim do kraja i stvarno smo bliski, ipak ja sam tu iz Beograda, on isto. I eto, tako se ispostavilo. Ja sam i onda, kad smo mi bili u našoj sezoni, ja sam i tada organizovala po neke probe i javljala ljudima koji nisu odavde, vamo znači, tamo. Znači, ti si u stvari tokom svoje sezone imala pripravnički rad, sekretarice, yes. I nakon sezone ti si konačno samo dobila zvanje sekretarice. Da, zvanično, da.
I tad sam organizovala i plesače, plesačice i tako. Šta god sam mogla, pomagala sam. To mi zaista nikad nije bilo teško, baš naprotiv. Meni je puno srca kad ja vidim da mogu da pomognu. Prosto takva sam. Onda je došla tvoja prva pesma. Da. Koju si snimila sa Željkom Šašićem. Da. Koju smo svakako više puta i pominjali u Grand Paradi. Kako tebi sada to izgleda iz ovog ugla? Fenomenalna stvar je snimiti pesmu sa Željkom. Jest, da. Kako je došlo do vaše saradnje? Pa iskreno, to je bila ideja Marina Tucaković i Raleta Ratkovića koji su radili moju pesmu. Ja nisam imala ideju da bi to mogu da bude duet. Međutim, Rale to predložio i meni se to dopalo. Zašto da ne? Uvek sam išla ka nečemu drugačijem. Uvek sam žela da budem drugačija. Bila sam i kroz takmičenje i bilo mi je to izazov mi je bio. Dopalo mi se i ja sam imala ideju, ja sam želela Saleta Tropika toliko. Aha. Sale Tropiko. Međutim, on je u tom momentu snimao sa Jovanom, njegovom suprugom. I opet, eto, i Ralet se seti Šašića i ispostavi se njegova boja glasa idealna za tu pesmu. Zaista. I eto, tako je došlo do saradnje. On je to otpevao, meni se dopalo, ja sam svoje. Tu smo im zajednički deo, snimili smo spot. Odradili smo ga vrlo brzo i efikasno, tako da to je to. Njega nema mnogo u medijima. Kakav je za saradnju? Pa ja u zadnje vreme sa njim nisam im u kontaktu, iskreno. Nas dvoje smo radili jednu svirku zajedno. On je meni rekao na početku saradnje da neću doći dolaziti u emisiju, ali ja to nisam shvatila ozbiljno, iskreno. Nisam shvatila da on to stvarno misli. Uzela sam zdravo za gotovo, međutim, kad je došla promocija pesme, prvo pojavljivanje pesme na Grand Specijalu, meni nije bilo svejedno da se ja pojavim sama u emisiji. Pogotovo što ipak on je neko koji ima karijeru od koliko godina nazad, a ja sam tek na početku. I onda smo ga bukvalno molili svi da dođe, i ja i valjda i Rale, ne znam ko je sve zvao. I on je na kraju pristao i to je bilo jedino njegovo pojavljivanje u emisijama dalje sa mnom. Što je mene malo razočaralo, ali šta da radim, mislim, rečeno mi je, očigledno ja nisam to shvatila kako sam trebala i to je to. I se pokajalo što si snimila pesmu sa njim prvu? Nisam. Nisi? Nisam. Žao mi je što ne može da dođe u emisije, kako da mi ne bude žao, jer ono u Specijalu kad smo bili zajedno, to su dosta komentarisali ljudi, ipak to je Šašić, on ima ozbiljne hitove koji se dan danas pevaju po veseljima. Ali nisam se pokajala jer ne znam da li bi se iko drugi u toj pesmi pokazao kao on, jer njegova boja i moja boja su se uklopila neverovatno, iako on od mene stariji više nego duplo. Da, ja mislim, nisam sigurna, ali on je stariji od mojih roditelja. Odlično, tako odlična da, je pesma. Odlično su se uklopili, on je jako pozitivan čovjek, on je lud, znači na svoj način, stvarno. Za svoje godine je car. Ali eto, to me malo razočaralo, ali šta da radim. Dobro, rečeno ti je. Da. Rečeno ti je, nisi samo razumela. Da. Kako da je da, bukvalno. Da. A šta da radim, možda sam i očekivala da će on to da promeni, jer da. Ja sam tako. Je li dobra pesma, dobri saradnici? Da, upravo to. I da nije, da nisu ti saradnici, opet ja gledam kako bih ja postupila, ali dobro, nismo svi isti, tako da, Bože moj. Kakvi su dalji planovi, Milice? Pa imam u planu, imam skoro završenu jednu novu pesmu koju također radi Rale Ratković. To je brža pesma, onako malo je neki folk fazon, što bi je za mene, jel te, čudno. Sa prizvucima neke distorzije, neke gitara i tako. Mislim da će to biti dobra priča. Sad kada će to biti, ja ne znam, ali nadam se do kraja godine ili početkom sljedeće. Jel misliš da ćeš snimiti duetsku pesmu ponovo? Ili je ovo bilo za nauk? Hoću što neću. Ne znam, pitam. S nekom koleginicom ili s nekim koga ja odaberem, kad budem u situaciji da mogu da biram, da kažem. Da. I onda ugovorom da potpišete, idemo zajedno da promovišemo pesmu. Da. Ali dobro, on je čovjek izgrađen, ima svoju karijeru, tako da sve je to nekako i razumljivo i okej. Donekle, jes. I ima spot, najbitnije da ima spot i može nekako da se prezentuje ta pesma koju ste vi snimili, koja je stvarno odlična. Da. Hvala ti, Milice, najljepša na razgovoru. Nema na čemu, hvala i vam. Družimo se, naravno, i kada snimiš nešto novo. I jesi počela sa nastupima, jesi? Pa da, manje više, ono ništa specijalno, ali bitno se radi. Pojavljamo se. Bravo. Ajde, uživamo u vašoj duetskoj pesmi. Može.
volja.